Ako vi nemate poverenja, možete sa mnom dole da vidite šta ja popisujem. A zar vi mislite da ne bih radije ja pravio popis umjesto vas? Da mogu. A zašto ne možete? Ne umem da pišem. Ozbiljno? Pa zvuči malo neobično, ali čitam i pišem jedino crkveno-slovenski. Znate, jezik se kod nas svaki čas menja.